Nakon brojnih uspona i padova batina, optužbi i zabrane prilaska, Nadežda Bidić i Toma Panić objavili su najradosnije vesti. Oni će postati roditelji. Ovaj par ne može da veruje šta se nakon svega dogodilo i oboje se pitaju kakva je ovo igra sudbine, a nama se čini da je ovo najlepši splet okolnosti koji je mogao da ih zadesi. Na svom Instagram profilu prvo se oglasio Toma Panić i objavio vest. Neke stvari u životu se ponavljaju i valjda to tako mora da bude. Smejao sam se vama kada ste me ponižavali i ismejavali za dete koje imam u Kini. Evo, najiskrenije se molim Bogu da se opet smejem sa svima vama kada na svet bude ponovo došla moja krv. Zašto kažem da mi se ponavljaju? Zato što ja nisam u kontaktu sa Nadeždom i neću zbog sebe i nje biti dok ne prođe famoznih 30 dana. Najiskrenije, nadam se da će Bog biti uz Nadeždu i da joj podari njenu najveću životnu želju, ništa manje i moju. Neću misliti da je to istina ili ne, ja ću kao i uvek sa osmehom misliti pozitivno. Živeli. Majka je dobila ovu sliku uz čestitke, tako sam i ja dobio ovu sliku od svoje majke uz čestitke. A onda je i Nadežda potvrdila, ja sam od danas najsrećnija žena na svetu.